drugara. Jedna vežem kosu, ne mogu, neću. Neka žena. Čim si ja kao milion? Šta si to sad učinio? I direktnu liniju. Doći po mene, budi moj. Samo za Maju. Druge ne bi pirao. Kad bi se kraj mene smirio. Moj si favorito, to je to, treba bi sve se oprašta. Volim te, ali samo smanji, bar malo doživljaj. Moj si favorito, to je to, nervni sistem pomeraš. Stani malo, bit će ti žao, kad ljubav odneraše. Nikola, Ćao, Nikola. Nikola, ćao. Nikola, ćao. Nikola, ćao. Ja sam Nikola, drago. Ćao, svi si ja znam. Nikola. Ćao. Što je? Nikola. Ćao. Nikola. Nikola. Ćao. Ti ja smo se upoznali dole, leti se na onim splavovima kad ste bili. Ono što sam čuo ovaj kan. Drago mi je, brate. Sam se pozdravio sa svima, jes? Ćao, Niko. Ti ja smo se upoznali. Stani tamo, Niko, pogledaj. Aha. Nije, nego mi je bio zakazan termin, a čeka se po 5-6 meseci, onda sam to morao da odradim. Neka. I po nogama sam malo, ali... To ćemo vidjeti. Pa da. Negovat ćemo te, imamo da lepi. Predstavljaj se, šta si, ko si, zašto si? Ja sam Nikola, dolazim iz Beograda, imam 22 godine, za nepunih mesec dana 23. Bavim se ugostiteljstvom i radim kao obezbeđenje, pratnju lica. Dobro, E, hvala. Bolje vas našao. Uf, svašta. Inače, svi su vam dobro, toliko mogu da vam kažem, ništa. Pa da. Pa super, tek sam došao. Da li sam zauzet? Nisam. Šta? Višnjička banja. Da. Gej, bi, straight? Straight. Drago mi je za sebe. Dati kostića? Ma nisam. Koja ti se devojka svidala? Šta ti priču u studiju? Pitaće da svako bolje reći... Pa ne znam, rekao sam da su sve devojke lepe. Koja ti je posebno lepa? Pa ne znam, neću nikog još da izdvajam. Rekao si malo pre da Jovanovo znaš, kako je znaš? Da, nju znam, upoznali smo se na Dunavu dole, na Beloj steni, Švev. Pa da, to je neko kupalište. Noćno ili dnevno kupalište? Dnevno. E, se znate Jovana? Da. Međutim, rekao sam da znam, već koji znam. Nećeš nešto, pričaj malo, 2-3 minuta ono. Koji su ciljevi, što si došao? Pa došao sam ovde radi neke zabave, neko novo iskustvo. Iskreno, napolju korona ne radi ništa, sad će da uvodi ovaj policijski čas, tako da mi je dosadno. Lokal mi ne radi. Pa, drugar i ja smo uzeli onaj klub Ambasadu, to je kafana bivša Beograđanka i onda se bavimo prijatnim proslavama, radimo 18. rođendane rođenja i zavisim, sve po potrebi. I imam još neku firmu Beo Cleaning za dubinska pranja, ali to takođe ne radi zbog korona i onda šta ću napolju, nema ništa. Ne bi bio gubicu za stavu. Epo.
Pa, nema. Šta te zanima, pitanje vođu, Kristijan je vođa ove nedelje. Da, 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 video sam. Jesi gladan? Inače, jesam crkao gladan, danas sam jeo samo dva puta. Nemamo ništa u kući, da ti pa crčićeš Da, rekli su mi svi da ću da se osušim. Inače, sam imao 16 kila više, sad sam i smršao koliko sam bio. To, da znamo na što, nisam. Ako si na to brzo ćeš da se spasne, onda to ruže izgleda. Poligraf, da znaš. Ne, nisam bio sam, uzimao sam testosteron. Sad nisi, hvala Bogu. Onda nemoj da ideš na poligraf, onda će mi delati. Pa, ne, pa morat ćemo da treniramo. Ušao je jedan bio na hemiji i onda se smrčao za mjesec dana, se osušio se, nismo ga prepoznali. Čovjek pobeže. Majko mi moj, pobeže u zadnji svi dva. Pa ne mogu da kažem, pobeže. Čovjek, se sjećaš onaj iz hemije kad se smrčao pobeže preko ograde. Kući, da ne kažem, po majke. Znači... Pozdravio vas Vasilije. Sveti. Sada je rekao, čekaj, što mi je? Da. Kaže, samo Miću mi pozdravi obavez. Brzo će ovaj... Ne daj Bože. Miću, imaš od uvreženih djaka 5-6. Muškos, molim te, održi ova sve izgubila. Naravno. E, si slobodan, mislim. Slobodan, jesam, jesam. Vodiš auto, to je bitno. Auto, motor. Motor, koji motor voziš? E, pa sad imam dva, imam GSX-era K8 i K5000. 600 kubika. Roditelji, pa... Dobro, ne moraš to ovako, da pusti mi. A reci nam, šta treniraš u glavnom, vaterpolo? Šta treniram? U Višnjička Banja. Ti si živeo kod mene. Ja sam išao, ne znam kod koga tačno, da li ti... Znam da ti je da li žena ili... na časove francuske. Ali, da uvece. Kako mišljenje može da uvece? Ali, da uvece. O? Mišljenje, moraš da uvece. Ko je to? Ne znam. Ne znaš ko je. Ti si kod Ada Huito, tako nešto. Da, pa Višnjička Banja još napravo. Ti kad kreneš ka Lešću, pone crvene zgrade. Znam kako ne bi znao. Komunjarsko nasilje. Šta kažeš za Lili? Jer je aktivna, jer ima u kadru. Čekaj, tamo je Miroslav. Da, da.